Čak ti si mi rekao dan, dva, mi treba razmišljam, ti si danas noćas neke odlučila šta meni to dovoljno... Dobro, ako je to po tebi odluka... Pa naravno da jeste to. Dobro, ja više ne mogu da se zamaram. Dobro, plaviš u krave tu sliku, ono koji ti izgovorio, ono, tome uvreda, brate, to si ti, brate, ne takav čovjek nekada nekao... Pa dobro, ali ja sad on nije mislio tako. Sad justo mi kaže, mići... I ovo, afet, tu kažem se i svašta, ja kažem, ono što nešto pljuje, povenja pljuje po sebi. Ali opet, Si nema zbog čega da mislim. To kako tebi izvini u životu rešava sve probleme, ti si dobro. A dobro, ba, ne znam da bi tebi govorao da više u životu ne progovorim s njima. Znaš koliko me boli kurac? Mislim da je to osuđeno. Znaš koliko me boli kurac? O dobro, ko te boli kurac, onda meni još više boli kurac. Ne, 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 boli kurac. Ljudi napolje su videli sve, da razi ljudi će komentari za problem. Ne, ti si htjela tom tvojom izjavom što si rekao da, da ti se sviđa mi sve, to ja sve da prekinem, brate, svaki kontakt s njim i sa svakim ko tebi smije. Gdje u mojoj blizini. Izvini, molim. Znači, neko bi izgledao sve to ovo. Da. 100 puta sve. Niko više. Isto ko što sam ti danas izbjegavao, bilo tako da bi negdje izbjegavao. Pa dobro, izbjegavao. Ali samo... Dobro, ako će ti biti lakše, slobodno. Samo sam ti tražio one neke stvari. Da vidim da nisi preskočio ogradu, da ti mi je teško, to je to. To što ja, Buraz, ne pokazujem koliko je meni teško, to ne znači da mi... Ali imaš potrebno se trkaš na mene. Ja ga da imam, Buraz, zaučavao sam. Izvini, molim te, ja tebi nisam dala uopšte. Ovo da niti se ti pala nadu da ću ti što. Nisam, Buraz, da ćeš dan, dva, da ispoštuješ, brate, i onda mi kažeš, e, Vanja, vidi, ja sam odlučila, Buraz, ipak ja ne mogu to tako. Što ispoštuje spavost? I onda, brate, to, a ne, ja se budim, brate, kad je fabrika, brate, vidim tebe koja ono stojiš na kraju. Ja sam videla da ti spavaš. A ja, kako se mogu da znam? Vrlo se pretvaro da spavaš, kao da se pretvaro onda kad se... Ne, sam kada muziku, Buraz, to ne pobudim. Ja sam se okrenula, vidjela sam da ti spavaš, ona je zvala dva puta. A to kao da uradiš kao dok ja spavam. Ma da, kvarno, pošto ja imam potrebe tebi da se pravdam bilo šta, ajde. Ma što se dogodilo, ali to je izjava je ta da ne želim da te povređujem. Pa vidiš kako si joj povređen. Samo se drkaš na mene. Ona se povređuje. Viš to je jadno, to je još jadno. Hvala, to ćeš i ti sad da me vređuš, poslovno da dajte. Ja ne ružno reći, prisam za te, evo pite, bilo koga jesam, joj ti neče da ružno reći. Samo sam rekao, Buraz, to je devojka koja juče pokazala svoj karakter. E, super. I ja tu nemam ništa. Ja ne znam uopšte zbog čega tako tvoje mišljenje u me, brate, i tečko, i napravo me isto tako vređao, pa sam prešao preko toga. Ja tebi kažem, brate, brate, znaš, jebeno sve to, meni treba dan, dva da razmislim, i dok ti spavaš na kvarno, izletim, Buraz, tada nešto uradim, nebitno. Pa isto kao što sam spavao pored tebe, tako sam lego pored tebe. I, brate, nisi.